Yeah, Todorovic might not want to lose this position, right? He's like, I'll eat that cup check just to keep this clinch. Tries to spin him off. I like how Todorovic does that. He does that trip down right to that uppercut afterwards. Vi ljudi ste zaista jedna čudna rasa. Zašto? Da li si ti svestan kakve se posledice mogu stvoriti posle ovakve tuče dva čoveka? Možda poslabijeg. Zato se lepo napucaš kao Duško Todorović i ne može ti niko ništa, bato. Ovaj garavi će imati posledice. I to kakve posledice. A znao sam da će gubiti. Znao sam, ne sam da stavim pare kakav sam prezla. Što mi nisi rekao? Pitao sam te lepo ko će pobediti. Što mi nisi rekao? Nemoj, molim te, samo da mi sad kenjaš o tome kako znanje o pobedi Duška Todorovića može meni da uništi budućnost. Znači, to su gluposti, sine, nemoj mi to. Šta bi uradio sa parama koje bi uzeo kad bi ti otkrio tačan rezultat? Šta bi uradio s parama? Brate, uložio bi u biznis, otvorio bi bolnice, šta znam, pomagao bi siromašnima. Jel ti sad jasno zašto ne smijem da ti kažem? Umro bi za 3 dana od predoziranja psihoaktivnim substancama. Ne bi me napravio i kontinuum prostoru vreme bi eksplodirao. Te kada se reši svih poroka, smanjuje se rizik od remećenja KPV-a i tad mogu da ti otkrivam rezultate. A to je kad? Ako budeš sarađivao, oko 5 godina je potrebno da bi postao čovek kom se može verovati. 5 godina?! 5 godina, sine, ja ću za 2 godine umreti ako ovako nastavim. Od čega platim kiriju? Struju, gas, vodu, ne znam, nija, plin. Tebe, bre, punjenje. To je punjenje, znaš koliko košta to je punjenje? Nisi me napunio od kad sam se vratio kroz vreme. Napunit ću te kad ti mene napuniš. Parama. Evo, zaokružio sam ti sve poslove koje možeš da radiš. Ha! A ste vi roboti neki duhoviti ljudi. Sine, ja sam se zakleo kao svaki umetnik. Nikad kravata, nikad stalni posao, rečima Mikija Manojlovića iz Mini smo anđeli. Nikad kravata, da nikad stalni posao. A od čega ćeš da živiš? Ne znam. U stvari, koji dosad? Znaću se. Duško, šta očekujete od večerašnjeg meča? Očekujem lagano pobedu u prvoj ili eventualno drugoj rundi, tehničkim nokautom, klasičnim nokautom, bilo kako, pobeda je moja. Gradivo je vi? Budući da je Gradivo je ovde izgubio moć govora jer je kao mali upao u pun kazan motornog ulja, ja kao njegov agent i kao njegov trener odgovorit ću na tvoje pitanje. Vidi sine, reću ti jednu stvar. Duško Todorović je neko ko stvarno ima renome odličnog borca i UFC šampiona, ali dajte da se ne lažemo ljudi, pa znate svi da je svaka njegova pobjeda posledica čiste sreće, što se kaže, iskuvana špageta ponekad napravi deta. Idemo na pobjedu, na krvavu pobjedu u stvari, sine. Moj borac ovde neće imati milosti prema Dušku. Ovo je prva borba u UFC karijeri vašeg borca. Imajući u vidu to, ali i kvalitet Duška Todorovića, mnogi su vašu potencijalnu pobedu već otpisali. Evo, uzmemo za primer Mozart kladionicu, kao kladionicu sa najvećim kvotama na svetu. Da li ste svesni da je kvota na Gradivoja u kladionicama Mozart čak 70? Jesam. Sad jesam. To je to. To je to. Ovako ćeš mi se isplatiti. Neće moći. Što? A sada prelazimo na merenje naših boraca. Okej, dobro, ovo sam prevideo, ali naći rešenje. Kako? Ne znam kako, ali ću naći rešenje, ne brinite. Papi uvek nađe rešenje. Ponekad me fasciniraš svojim idejama. Dođeš mi novu vagu. A zašto jednostavno ne bi našao posao kao svi normalni pripadnici tvoje vrste? Normalni pripadnici? Tebi je normalno
da ja 8 sati smrdim u nekoj stolici, tako pogrbljen, gledam neke brojke. 8 sati dnevno, tebi je to normalno? Nikad. Obogatit ću se na drugi način. Super ti je drugi način. Ne sviđa mi se taj pogled. Zadnji put kad si me pogledao tako, gađao si me četkom. To je zato što sam bio na šolji. Ljudi žele privatnost kad rade te stvari. U budućnosti svi snimaju live kako rade to. Znam, rekao si mi, ćuti, pusti me da razmislim. Rekao sam ti već, ne postoji šansa da me organizuješ UFC meč. Ne postoji način da ti organizujem UFC meč. Ali meč... To je to. To je to. To će mi doneti pare. To je to. Konačno što ćeš da mi se isplatiš. Tako je. To je to što će mi doneti pare. Umetnica mora biti zdrava. Biti zdrava. Da se usudim da pitam šta si sad smislio. Usudi se slobodno. Organizovat ćemo underground meč između tebe i Duška Todorovića. Nema mjerenja, nema pravila, nema problema. Kako ćeš profesionalnog UFC borca da nagovoriš da se... Alo, Duča, legendo, slušaj vamo, organizujemo underground meč između tebe i nekog random lika, jesi za? E, ljudi, da si skoro nisam sreo takvog. E, odlično, ajde, ljubim te, ajde. Ovo je previše apsurdno čak i za epizodu. Ne prdi nogu, slušaj vamo, slušaj plan. Prvo ćemo raširiti informaciju o borbi po gradu. Ti ćeš pustiti buvu da si sprema neka... Odakle mi buva? Evo da me zajebavaš, pustiti buvu znači raširiti informaciju. Kontaš? Znači što više ljudi bude u igri, više para je u igri. Znači pustit ćeš buvu, odnosno informaciju, javit ćeš Savi Jorgovanu, Bori komunizmu, Rajku Horizontu i ostalima. Oni će se postarati da se priča raširi po gradu. Za to vreme, dok ti budeš širio priču sa momcima, ja ću otići do Mileta Barabe. Mile Baraba, stari bookmaker, uvek namiriše dobru priliku za zaradu. Organizovao klađenje na lokalnom hipodromu dok ga nisu uhvatili da krišom dopinguje konje. On je taj koji će nam organizovati klađenje. Međutim, Mile Baraba zna da se iza svakog underground meča krije nameštaljka ili neka druga zajebancija, zato će mi sigurno pitati... A koliki je moj deo? 10%, reći ću mu i bit će miran. Međutim, Baraba nije dobio taj nadimak bez razloga. Zato ću ja položiti neku simboličnu opkladu, tipa Soma Evra, ali na Todorovića. Zašto? Zato što će naš prijatelj ovdje preneti svojim drugarima, na koga sam ja stavio pare. Iako to ne sme da radi, tako da će otprilike svi bookmakeri u ovom gradu znati ko je pobjednik ovog meča. U prevodu, kvota nad Todorovića bit će minimalna, a šanse za tvoju pobjedu bit će 0,432,8 da budem precizan. Bukvalno izgovaraš nasumične brojeve. Nemate se za matematiku, pričam ti ovdje ozbiljne stvari. Odakle ti pare i za simbolično i za pravo... Zeleni, kućo, slušaj vamo, novi meč, nova šansa, imam pobjednika. Jesi za? Pa jesi za. Ne brini, neće biti ko prošli put. I kao preprošli. I kao onaj tamo, dobro, neće biti, veruj mi, ova priča ne može doma, pa jeste ja zajebo kad, pa jel te brat zajebo kad, pa reci. Dobro, neću više. Vidi, provjerena priča 100%, znači sad sam ozbiljna, majke mi, ovo je majka svih obećanja. Stavi 10 konja na mog čoveka, mojih je 20%, okej, standardno, okej, može, ma veruj mi, ne može doma, ne like, veruj, okej. Dogovoreno, jesi legend, stvarno si ljudina, skoro nisam, šta, ja? Šta se dešava? Prijet. Sad ide onaj deo kao, ne znam, naći ću te gdje živiš, slomit ću ti obe noge, bolje bi bilo da te nisam upoznao, bla bla bla, ono. Da, jeste, ma okej, okay, ma super beli. Ne beli, ma zeleni, ma da, okej, okay, ma izvini, zbunio sam se. Okej, okay, važi, svaka čast, svaka čast, debil. Što se desilo? Vidi, Zeleni je naš financijer. On će staviti 10 konja na tebe, mojih je 20%, odnosno naših je 20%. Znači, stavit će 10 konja na tebe, puta recimo kvota, ne znam, 12. To je 120 konja, podijeljeno sa 20%, to je koliko? To je 32,6 soma za gospodina Papija, za doktora ove igre.
kvalitan. Opet lupaš brojeve. Sad si životinje ubacio u računicu. Kvalitan. Ne svira, nego svako ima svoj zadatak. Slušaj vamo, jačina udaraca nek ti bude oprilike 15 džula. Hoćeš ti prestati da lupaš cifre i merne jedinice? Čuti! Slušaj, jedan mali nokaut je dovoljan, nećemo da ubijemo Duška Todorovića, okej? Okay? Znači, pusti ga ti iz udara par udaraca, to je to, onda ga zvekni, obori ga i bogati smo. Može? Gde su ostali? Nemaju COVID propusnice. Sve se snima, svi su na live. Da radi zdravo! Čekaj, zar nisu ukinute COVID propusnice? Ovde ne igramo po pravilima, dečko. Imaš ti COVID propusnice? Ne. Pa izađe napolje. Moram. Ma mrš napolje, ajde počinjemo! Građivo je spreman! Duško spreman! Rokaj! Ja ne mogu da verujem da se meni ovo dešava u životu. Ja ne mogu da verujem da se meni ovo dešava u životu. Ne vredi ti sada me puniš. Trebao si ranije o tome da razmišljaš. Ti si bre baksuz od robota bre. Baksuz jedan. Ti se vratio kroz vreme da mi uništi život, ne da mi ga poboljšaš. Mrš! Au, šta je bilo? Zeleni. Au. Zeleni, slušaj, pre nego što kažeš bilo šta, molim te smiri se. Molim te smiri se. Znači, vidi, objasnit ću ti sve, obećavam. A? Dobro. Okej. Dogovoreno. Šta ćeš sad da radiš? Ništa. Stavio je 20 soma na Duška. Kaže, znaju da će zajebati stvar i da mu javim kad budem opet imao siguricu. Znaš šta, papi? Šta? Sreće tvoja pa ljudi znaju koliko si đubrio čoveka.